Dobar dan, dragi prijatelji, ljubitelji književnosti i pisane reči. Današnji segment 3 minuta za književnost posvetit ćemo knjizi Lovac u žitu američkog pisca Jeroma Davida Salingera i zbog čega bi bilo dobro da pročitate ovu knjigu. Evo najpre kratkog odlomka. Bilo je još prilično rano. Nisam baš siguran koliko je bilo sati, ali nije bilo preterano, kasno. Ako nešto mrzim, to je da idem u krevet kada nisam čak ni umoran. Zato sam otvorio kofere i izvadio čistu košulju, a onda otišao u kupatilo, umio se i presvukao. Šta sam mislio da uradim? Mislio sam da siđem i vidim šta se kog đavola dešava u Lavanda salonu. Imali su neki noćni klub, Lavanda salon, u tom hotelu. Dok sam preslačio košulju, bio sam veoma blizu da ipak zovnem moju mlađu sestru Phoebe. Baš mi se razgovaralo s njom. S nekim ko je pametan i sve, ali nisam smeo da rizikujem i zovem je zato što je još dete, pa nije bila budna, a kamoli negde blizu telefona. Mislio sam da možda spustim slušalicu ako se javi neko od roditelja, ali ni to ne bi vredelo. Znali bi da sam ja. Majka uvek zna kad je zovem. Ona je vidovita. U svakom slučaju, uopšte mi ne bi smetalo da sam malo popričao sa Phoebe. Trebalo bi da je vidite. Tako lepo i bistro dete nikad u životu niste videli. A ona je zaista bistra. Mislim, uvijek imala sve petice u školi. U suštini, ja sam jedini glupak u porodici. Moj brat DB je pisac i sve, a moj brat Eli, onaj što je umro, o kome sam vam pričao, bio je stvarno genije. Ja sam jedini glupak, najozbiljnije. Ali trebalo bi da vidite Phoebe. Ima onako crvenu kosu, pomalo kao što je bila Elijeva, koja je leti sasvim kratka. Leti, ona je zagladi iza ušiju, ima lepe male uši, zimi joj kosa bude prilično duga, majka joj ponekad uplete kike, a ponekad ne. Ima baš lepu kosu. Sad joj je 10 godina. Prilično je mršava, kao i ja, ali onako lepo mršava. Kao neko ko je stvoren za rolšuje. Posmatrao sam je jednom dok je prelazila 5. aveniju, išla je u park i baš je takva, stvorena za rolšuje. Dopala bi vam se. Mislim, ako Phoebe kažeš nešto, ona tačno zna o čemu govoriš. Možeš čak svuda da je vodiš. Ako je recimo povedeš na neki bezvezan film, ona zna da je bezvezan. Ako je povedeš na neki solidan film, ona zna da je to solidan film. DB i ja smo je vodili da gleda onaj francuski film Pekareva žena sa Remijem. Oduševio je. Ali najviše voli 39 stepenica sa Robertom Donatom. Zna čitav taj prokleti film napamet, jer sam je vodio jedno 10 puta da ga vidi. Bio je ovo jedan od odlomaka iz romana Lovac u žitu, romana koji je objavljen 1951. godine, koji je Jerome David Salinger pisao čak 10 godina i koji je odmah postigao izuzetan uspeh u Americi i ostao jedan od najcenjenijih i najprodavanijih romana, kultna knjiga američke književnosti. Šta je to toliko posebno u ovoj knjizi Lovac u žitu, što je napravilo pravu revoluciju u američkoj književnosti, a boga mi i u svetskoj, jer skoro da ne postoji neko ko nije čuo za roman Lovac u žitu. I u tom trenutku dolazi do podele mišljenja. Postoje ljudi koji će vam reći kako im uopšte nije jasno zbog čega je ova knjiga toliko značajna, koji su pokušali da je pročitaju, koja se čita brzo i tako dalje. Dakle, ukoliko ste čitalac i počnete da čitate ovu knjigu i ona vam se ne svidi, tako će i ostati. Knjiga vam se neće svideti, nećete je razumeti na neki način. I postoje drugi koji su oduševljeni ovom knjigom. Jerome David Salinger je započeo da je piše negde posle Drugog svetskog rata, on je bio u ratu i eto sad bi neko možda očekivao da će on svoje iskustva u ratu opisati u knjizi, međutim on se okrenuo jednoj potpuno drugoj priči, a to je priča o 16-godišnjem Holdenu Caulfieldu, sada već kultnom junaku, koji proživljava adolescentsku krizu, koji je izbačen iz 4. škole po redu i koji provodi 3 dana lutajući ulicama Njujorka od petka uveče do ponedeljka pre podne, pošto toliko ima vremena dok ne ode kući i njegovi roditelji ne saznaju da je po 4. put izbačen iz škole. Tokom ovog lutanja Njujorkom on odlazi u hotele, odlazi u barove, na neke svirke, razmišlja o književnosti, o umetnosti, o životu uopšte. Čuvena je ona rečenica njegova koja se provlači kroz ceo roman, gde zimi odu patke koje plivaju u fontani u Central Parku.
Mi vidimo Holdena koji je lik koji proživljava jednu krizu, ne samo adolescentsku, on je tužan i zbog smrti njegovog brata, ali u suštini vidimo jedno biće koje je na neki način nevino i koje sebi pokušava da objasni svet odraslih koji je za njega lažan i licemeran. Što se tiče mesta u književnosti zbog koga je ovaj roman značajan, to je pre svega zbog jezika. Ovo je roman toka svesti u kome je Salinger uspeo da dočara misaoni tok jednog tinejdžera. On se služi žargonizmima, psovkama, Holden govori onako kako razmišlja, iskren je i u svojim sukobima sa prijateljima i sa profesorima i uopšte u svom jednom pogledu prema svetu on izražava izuzetno veliku iskrenost. Dakle, ono po čemu je jako značajan ovaj roman jeste taj jezik koji je prvi put uveden, dakle u roman Toka svesti uveden je jezik jednog 16-godišnjaka i Salinger je uspeo da dočara njegov osjećaj sveta. Ovo je jedan buntovan roman. Ovo je roman koji bi najbolje bilo pročitati kada se osjećate u nekom raspoloženju gde vas sve nervira, ali ono zbog čega možda postoji, izuzetno je modern, a i naravno modern u onom smislu da otkriva iskreno gledište jednog junaka koji bez foliranja govori o tome kako on doživljava svet oko sebe i kako sad on treba da se uklopi u taj svet odraslih i šta sve treba da radi, kako da govori i da se ponaša da bi mogao da se kaže da ostane pripadnik društva, da ne bude na neki način odbačen. Kao što sam rekla, Salinger ga je pisao 10 godina, iako je knjiga relativno kratka, ali odmah je postigao izuzetan uspeh i vrlo brzo, od 65. godine, Salinger se potpuno povlači iz javnosti, nikada nije davao intervju i izričito je zabranio da ova knjiga bude ekranizovana.